sad, meni je posebno, zaista moram da budem iskren, meni je posebno zadovoljstvo da predstavim Vladana Kocića, predsjednika Gradske opštine Rakovica. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našao. Pa jeste nas, lako, jel da, mi smo ovde. E, ali sećate se, verovatno, vi koji često pratite ovu emisiju, gospodin Kocić je pre svega dolazio kao hidrolog, da ne kažem, ne pogrešim je opet, meteorolog, to nije isto. Nije isto. I bili ste na jednom mestu koje je bilo veoma odgovorno i sad je ovo, verovatno, možda još odgovornije biti predsjednik jedne opštine, ali ste radili ove gore u RHMZS, sam učio napavet, Republički hidrometeorološki zavod Srbije. Tako je. I tu ste bili gore i lepo smo sarađivali i u toj funkciji ste dva puta bili ovde kod nas i pričali smo, ali o nekim drugim temama. I jednom kao predsjednik opštine. Jednom, to je sad nov ciklus. Ovo je sad drugi put. Vas pozivam, dragi naši gledalci, sve što se tiče lokalnih samouprava u globalu, pa posebno opštine Rakovica, iskoristite priliku 265-0485 je broj telefona na koji možete se javiti i bilo bi lepo da uzmete učešće u ovoj priči, da razgovaramo o mnogim temama i problemima, ali i o lepim stvarima koje se tiču rada u jednoj opštini kako jeste Rakovica. Odmah da kažem, po mom iskustvu, sve pohvale za ovih godinu i nešto dana, dve Rakovice se probudilo. Drago mi je da to čujem. To jeste tako. To zaista jeste tako, jer na svakom koraku tamo se to vidi. I nije nikakva farsa. I ne može niko da kaže, bar ja ne dam i ne dozvoljavam kad mi neko kaže, ne mislim ovako preko televizije, ovde smo zvanično. Međutim, ono nezvanično. Ma da, sve to nije, ništa sada više nema. Jel ima nekih izbora? Nema. Sada sve što se radi, radi se, a nisu kampanje u pitanju. Ne, radimo ono što nam je zadatak. Pokušavamo da učinimo život lepšim našim građanima. Svi mi tu koji radimo u opštinskoj upravi, većina nas i živi na teritoriji Rakovice. Znači, tamo živimo, tamo radimo. Trudimo se što možemo da uradimo. Gospodine Kociću, verovite u mene ili ne, neko se već javlja. Dobar dan, da čujemo ko. Halo. Dobar dan. Ovde je jedna vaša verna gledateljka i stalno pokušam zove za nikad, međutim, sad čini mi se prava stvar. Ja da? Jer sam ja iz Resnika i opština Rakovica. Bravo. Hiljadu problema imamo. Imate, Boga mi znam da imate. Hiljadu problema, ne znam odakle da krenem. Ali ajde, pošto znam da se brzo ovde priča i brzo radi, da se i drugi uključe. Gospodine Kostić, je li tako? Naravno, Kostić. I pozdravljam i vas, najboljeg voditelja na svetu. Fali nam pijaca. U Resniku. Fali nam veći neki market. Fali nam... Polako da zapiše, polako, čekajte. Pijaca, veći market. Tako je. Da ne zaboravimo, market. Dom zdravlja. Mi ništa ne možemo da uradimo, nikakve preglede, malte ne tako reći, nego da odemo na Kanarevo brdo. I? Mnogo toga, autobusi, Avala naselje, gde sam ja... Nama treba kilometar do autobuske stanice. Znači autobus. Znate koliko ovde ima starih ljudi koji vuku iz Rakovice, s Kanareva brda, sa Banjice, sa Vidikom, sa Kese. Jel volite vi Resnik, gospođo? Da. Volite li vaš Resnik? Obožavam, ja sam 40 godina ovde, ja sam rodila dvoje dece, kuću napravila i život mi je ovde, mladost mi je ovde ostao. E, to sam teo da znači, ima i lepih stvari, je li tako? Jeste, ima lepih stvari, ali mnogo što što nam fali, sve nekako, ja kažem, sve se okrenulo ka Novom Beogradu, ka ovo, ka ovom kraju, ka onom kraju, ali Resnik nekako smo ko slepo crevo. E, ajmo sad ovako, sad ste rekli mnogo toga, da damo šansu našem dragom gostu da na nešto odgovori, može tako? Hvala vam puno. Gospodine Kociću, ajmo redom. Prvo, ja bih krenuo od kraja. Ova konstatacija, gospođe, da je sve otišlo na Novi Beograd, a da nam je Resnik, ja bih rekao, uopšte Rakovica... Ona reče slepo crevo. Slepo crevo, ajde. Dobro, to je jedan izraz, da li je slepo crevo, da li je zapostavljena, u kom je... Tu bih se složio. Znači, imali smo ovaj period od prethodnih... tamo do 2012. od 2012. kad je, ja bih rekao, opština Rakovica, a rubni delovi Rakovice u koje spada i Resnik, realno bili zapostavljeni. To
to mora da se kaže. To je bila mala politika tadašnje vlasti u Beogradu, gradske vlasti, baš to se zna. Favorizovane su neke opštine, neke opštine su bile na začelju svega toga, između ostalog i gradska opština Rakovica. To se u protekle dve godine u nekoliko menja. E sad, jedan veliki zaostatak teško je stići za neko kratko vreme, tako da, evo, to naselje, kažemo Resnik, koje se stoji iz tri mesne zajednice, Avala grad, Resnik i Resnik železnička stanica. Avala grad je najurbaniji deo praktično tog dela, odakle i gospođa. U tom delu postoji jedna pijaca koja nije... To je nešto malo, koliko se sveća. Pa nije velika pijaca, ali tezge nisu popunjene. Znači, prvo što nadležnost opštine nije da radi pijace, to radi gradska uprava. Naše je da probamo da to tražimo, da stvorimo neke uslove da se to uradi. I kažem, u Avala gradu postoji pijaca, jednostavno tržište diktira ljudima koji prodaju na pijaci da li će doći na to mesto da prodaju ili neće. Očigledno je da taj problem prodavci nisu da zainteresovani, znači teško je taj problem rešiti na taj način. Pijaca, kažem, postoji dom zdravlja Kanarevo Brdo je centralni dom zdravlja, znači dom zdravlja za celu opštinu Rakovica. Ovo su ostalo, sad kako se to kod njih, kod medicinara zove, ne znam, to su ovo je dom zdravlja, ovo su zdravstvene stanice, valjda to. Recimo, da, ali postoje neki tako ambulante. Znači, zdravstvene stanice su opet po tim nekim zakonima, ne znam, nije ministarstvo zdravlja kako to propisuje, koje usluge pruža. Ja, ona je rekla, ovaj, veći market. E, veći market, to je opet, trudimo se da obezbedimo uslove za, kao gradska opština, ali opet veći market može da dođe ako neka od tih trgovačkih kompanija pronađe svoj interes. E sad, mi kao gradska opština trudimo se da im obezbedimo uslove i pokušavamo da ubedimo razne te trgovinske lance da otvore, ali ne može opština to otvoriti, ne može niko iz uprave uopšte državne to uraditi, to je, mora da uradi zainteresovana. Dobro, ali vi imate saradnju sa, recimo, ajde, u poslednje vreme gradski vodovod i kanalizacija. S njima imamo jako dobro saradnju. Tako i sa nekoliko stvari su se dogodili, o tom potom neko se nam se javlja pa da čujemo ko. Halo. Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Jelica Perović je iz Resnika. I vi ste iz Resnika. Pozdrav za vas i za vašeg predsednika, našeg u stvari. Našeg, nemojte vama. Da. Upoznali smo se, ja sam sa Kosova, kolektivni centar. Aha. Resnik. Uh-huh. Upoznala sam sa gospodom predsjednikom kad je bio Miško sa vama na Litije. Aha. Pa eto, samo bih htjela da vas pitam da li ima neko rješenje za nas? 15 godine su velike da mi živimo u tom logoru. Znam. Da. Uslovi u tom kolektivnom... Hvala vam puno. Uslovi u kolektivnom smještaju... Ona je odate, jel? Da. Uslovi u kolektivnom smještaju su jako loši. Smo pravili tamo neke pomoći. Pokušavali smo, da. To su akcije koje opština kao... Znači, sve izlazimo iz nadležnosti gradske opštine, nažalost. Znači, pokušavamo da pomognemo tim ljudima. Preduzeli smo neke akcije, traži se, ali taj kolektivni smeštaj nije jedini u ovoj zemlji. Teško je rešiti problem. Čujte, gospodine Kotić, ovdje ćemo malo dobiti pitanja da li hoćete da vam pošaljemo čokoladu ili bombone, teško da ćemo to da doživimo danas. Zapada, jasno je, ljudi se... Ja jesam tu da probam da rešim probleme. Znate, kad se ovako dođe i vama svaka često ste došli... Evo, potpuno otvorena je, mislim, to vidite i sami, valjda, i potpuno je lišena bilo kakve cenzure. Jednostavno, javite se, recite vaš problem, tu je gospodin Kocić da vam kaže kako se šta rešava, da li može da se reši i u koje roku ako može. Neko javlja, ja mislim da ćemo mi eto tako da komuniciramo danas, Boga mi žestoko. Halo, dobar dan. Dobar dan. Jeste vi iz Resnika? Ne, ja sam iz Kanarevo Brda. Kanarevo Brda, dobar dan, dobrodošli komšinice. Eto, imam pitanje za predsjednika, u stvari jednu reklamaciju. Imam problem u vezi poplava i voda. Dobro. Voda koja se sliva sa Banjice. Dobro. Pa onaj usek koji ide u... Za tehnoga, tu se kriva voda prolazi pored naše kuće, podkopava temelj. Pa onda imamo jedan propust, hobotnica, perionica, dobro, koja je ozidala
na ulici maltene zatvorila drenažni kanal, pa su tim dogovorom napravili da naprave jedan propust kroz njihovo dvorište, koje sad taj propust zatvaraju. Imam pitanje, nemoj da... Bila je komisija, ova inspekcija vaša... Hoćete da nam samo kažete... Samo mi recite tačnu adresu, molim vas. Banjički put 24, ja sam namjeravala i dana da dođem kod vas u opštinu. Aha. Joj, danas imam sastanke... Ne, nema problema, ali bila je vaša komunalna inspekcija. E, to je vaš... Koji su rekli da oni ne mogu ništa da urade, ne smiju da uđu u privatni posjed, videli su sve, pohvali smo snimke, sve kako je voda bila, komši je ušla u jednu prostoriju voda, i sad ovako česte kiše, ja ne mogu da uđem do svoje kuće kroz stazu. A prolazna voda nije moja, prolazi sa ulice i potkopava mi temelj. Da, jasno. Nisam siguran da baš ništa ne može da se uradi. Ja ću sad, čim se vratim u opštinu odavde posle emisije, da razgovaram sa inspektorima, pa ćemo da vidimo. Ja mislim da tamo gde je javno zemljište, znači tu gde je prilaz kući, to jeste nadležnost naše inspekcije i na tome može da se interveniše, pa ću da ih pošaljem da ponovo pogledaju taj... Ajmo sad ovako, znači da kada se uspostavi dobra saradnja sa, recimo, ajde sad kažemo vodovod i kanalizacija, to je ono što je vrlo aktuelno i ono što pokazuje kao dobar primjer kako mogu da se rešavaju problemi. I sada ja znam, i vi ćete reći vjerovatno, kako je došlo do toga da se čak u strašno kratkom roku dogodi da su u dva parka, na dva mesta u Rakovici otvorene dve česme, koje su za vreme ovih velikih vrućine preko potrebne, pre svega deci, jel tako? Ja znam da je to Skolesko naselje pa Labudovo brdo tim redosledom, ali predlažem da sada pogledamo kako je to izgledalo. Ajde da kažemo, to je prilog broj 1. Labudovo brdo idemo, selimo se tamo, neki par minuta, tako je to juče bilo, pa da pogledamo kako je to izgledalo. Veliko mi je zadovoljstvo da možemo danas da otvorimo još jednu česmu, javnu česmu u naselju Labudovo brdo. Odazvali smo se peticiji i molbi građana. Javno preduzeće Beogradski vodovod i kanalizacija nam je izašao u susret i jako brzo su odreagovali na naš zahtev. Napravljena je još jedna česma u ovom delu Rakovice, gde je u blizini mobilijar za decu, dečije igralište, u blizini je osnovna škola 14. oktobar. Na pravo mesto je česma, što da kažem, evo dečurlija se okupila. Ovde popodne imam i više dece. Uživaju u ovom parkiću i sad imaju česmu na kojoj mogu da se osveže, da operu rukice, da uživaju. Da puštam česmu. Vlado! Kao što je predsednik opštine Rakovica rekao, izuzetno je njemu zadovoljstvo, a i meni posebno, uz ove mališane, da smo već drugu akciju sproveli na teritoriji opštine Rakovica u saradnji sa gradskom opštinom Rakovica i sa gradskim sekretarijatom za stambeno-komunalne poslove. U ovim teškim, stvarnim danima, toplim danima, nekako zbog ovih mališana i zbog njihovih roditelja i deka i baka koji ih čuvaju ovde u ovom ambientalnom prostoru gde je mobilijar i parkić, nekako je česma baš došla u pravom trenutku, a nadam se da će ova akcija da se nastavi i dalje, posebno na radost naših naslednika i mališana koji će znati da uživaju i da cene to nešto što je napravljeno, da sačuvaju za neke druge generacije. Ćao, ćao, kako se zoveš? Ne znam da li je to pitanje bilo upućeno vama ili ne znam kome, ali kako se zove, slatko mi je ovo dete bilo na kraju. Vidi se da su deca srećne, a još što je najvažnije, bake, dekići koji čuvaju tu decu, konačno mogu da se, evo videli smo kako se klinci ovako malo umivaju, osvežavaju. Mnogo je to važno kad su ovakve vremenske nepogode u pitanju. To je nešto što, kao što sam rekao već nekoliko puta, ne košta mnogo i drago mi je da možemo ljude da usrećimo nekim sitnicama koje, eto, tako možemo da sa ovim budžetima i gradskim i opštinskim priuštimo, da. Pa to sam teo posebno da vas pitam, kakva je tu situacija kad su ti budžeti u pitanju, kako stojimo sada? Pa evo ovako, prošle godine je budžet bio mali, opštine Rakovica pa još smanjen, a ove godine imamo 16% manji budžet u odnosu na smanjen prošlogodišnji. Jednostavno,
pokušavamo da se protegnemo koliki nam je gubiš. To je sada, ja mislim, da tako kažem, platforma na kojoj ćemo pričati, mislim na naše gledaoce koji će se vjerojatno javljati s problemima. Čuli ste, dragi naši prijatelji, gdje god da ste, a posebno vi koji ste u Rakovici, smanjeni su budžeti od onog malog prošle godine i još 16% manje ove godine. Neko nas javlja, dobar dan, da čujemo ko. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Poštovanje. Milka kraj telefona. Htio bih da pozivim predsjednika opštine, da pozivim vas i da vas pitam, u stvari predsjednika, kada će se napraviti mala stazica između doj gorke 47A do ulaza u Ideju. Stazice postoje, ali su okolo, pa narod ne želi da ide kroz blato tamo. Aj, samo još jednom, rekli ste... Znam, gorka 47A do Ideje, znači pored zima. Stazica, evo zapisati. Da se napravi jedna mala stazica. I ulaz u gorku 47A koji je katastrofalan. Znam, to su one zgrade novije iza ovih... Iza Ideje ispod tepa. Iza vojnih zgrada, tako, između Ideje i vojnih zgrada. Mislim da je pribeleženo se, ogledaš kolegu Nikolu, on to tamo pomno prati i piše, i to je dobro. E, da vas još nešto zamolim. Znači... Da vas samo pitam, ko je dozvolio da se od podruma prave poslovni apartmani i da bude lokali između stanova? Aha, to je drugo pitanje. To je drugo pitanje. Druga tema. Da. Hvala vam lijepo, prijatno, sve najbolje. Hvala vama, prijatno. Ovo je, ja mislim, dobra inicijativa, pa ćemo da vidimo u saradnji sa Zelenilom. Ja mislim da to područje... da taj deo obuhvata gradsko zelenilo, znači održava. Opet, sve su gradska javna preduzeća, na sreću imamo dobru saradnju, pa ono što se može, sad mislim da to nije u planu za ovu godinu, ali vidjet ćemo kakva je situacija. Godišnji planovi se prave, od sljedeće godine i planski budžet, znači morat ćemo već u septembru da pravimo plan za sljedeću godinu i to što isplaniramo, pa što uđe u plan na osnovu odobrenih financija, odnosno mogućnosti, to će da se radi. Još jedno da ponovimo, budžet je manje za 16% od prošle godine. To moram da kažem, zato što da ne budu nerealne očekivanja, gospodine Kostiću. Ba da, ne, što se tiče opštinskog budžeta, bilo kakvi tih veći radovi, jednostavno nemamo novca, ne možemo da isfinansiramo, ali imamo dobru saradnju sa javnim preduzećima. Mogu da kažem da sam u gradskoj upravi, znači, i kod gradonačelnika i kod menadžera uspeo sam da im objasnim situaciju, oni su prepoznali potrebe Rakovice i nadam se da će u buduće biti dobra saradnja. I već sada, kažem, sve ove stvari koje uspevamo da uradimo nisu finansirane iz budžeta opštine Rakovica. Aha, nego. Znači, to su ili iz budžeta javnih preduzeća ili iz budžeta grada, tako da nisu to velika sredstva, ali uspevamo po nešto da odradimo i ne mogu da kažem da nisam zadovoljan. Recite mi sada, znam da u nekom prošlom vremenu nije bilo dobre komunikacije između predsjednika opštine i gradonačelnika, mislim na gospodina Đilisa konkretno. Tako je, tu izbjegavate. Praktično smo imali blokadu. A sada? Sada je ta komunikacija znatno bolja. Problem je što je novca znatno manje. Što gradska vlast izbjegava. Problem svih problema su pare. Ono što je, lako je bilo uzeti kredit i sad od kredita i trošiti. Da, su bili privilegovanih opština, bilo je manje privilegovanih. E sad treba i kredite vratiti i nekako živeti. Tako da je jasno. Gospodine Kotiću, neko nam se javlja. Ja se izvinjam, moramo da što više njih se uključi da bismo čuli svu problematiku. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Ja sam rešila danas da ne ćutim ceo dan, a imam sistem kako dobijem Sky televiziju. Kako? Pozdravljam, a znam ja. Pa kako, recite me da znam ja. Ne preko veze, nego čim ona ispusti slušalicu, a ja ga pritisnem. Obzirom da gospodin dolazi iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, ja verujem u njegove sposobnosti, ali reći ću, sve ono što smo napravili pravimo mi sami sebi. Rakovačka reka ne bi bila zatrpana da nije bacano smeće. Ovo su nepogode. A mogu da pohvalim, ja sam sa Čukarice, da pohvalim Rakovicu koja daje mnogo za decu. Prevoz je dobar. Lakše je meni da uzmem kolica i da idem na Vidikovac jer izlazim iz autobusa u autobus, ne moram da ih vučem. Razumete? Znači, treba i sami da pružimo nešto.
gospođa ima to pravo za pretvaranje podruma i ne znam čega, pa je onda lako tražiti posao države nadoknadu. Samo traži. Ja više nisam sposobna da dajem i da čistim, ali posmatram, vidim koliko smeća ima samo koje se baca ili iz kola ili kroz prozor, da se vuku vode kućni ljubimci, niko ne nosi kesicu, a svi kukamo kako je prljavo. Ja žalim gradsko zelenilo. Preporučujem gospodinu predsjedniku da se inspekcija digne zadnjice sa stolice i da krene nenajavljeno, kao što je gospođa ministarka išla tamo na koridor pa nije našla radnike. Mi smo stvarali radeći, ustajali smo rano, nismo kukali, to nam je bilo dobro. Eto, i svaka čast opštini Rakovica i taj smještaj, ja pamtim i vijadukt i sve. Prijatno. Hvala vam puno što ste se javili. Evo i reči pohvale. Drago mi je da čujem takve stvari. Pa evo, ja rekao komšinice da će... i susedne opštine. I sa Čukarice. Sa Čukarice, jeste. Pa možda, ko zna kako je kod njih u ovom trenutku, ja znam da je sada tamo krenulo malo da se, pa, da se pomeraju neke stvari, ali nije nam to tema. Se pomera, ali vidjet ćemo, Bože zdravlja. Teško je da se nagomilani problemi, to više nisu više godišnji, to su decenijski problemi, da se reše preko noći. Uvijek je mnogo lakše napraviti štetu nego tu, pa, to posle popraviti. Pa čuli smo, ona je lepo napravila analizu. Ljudi idu, bacaju biti... iz kola pepeljare prazne na semaforima. To je užas. Mi smo imali na bujičnim vodotocima, znači toga ima i u Rakovici, da se razumemo. Znači, ne pričam samo kao čovjek iz Hidrometeorološkog zavoda, nego i kao čovjek Rakovice, sada predsjednik opštine Rakovica. Imali smo problem da taj nagomilani otpad, ljudi baci ga u jarugu. Jaruga je suva. Kad padne jača kiša, ta jaruga postaje potok, postaje bujični. Na bilo koju prepreku kad naiđe to đubre, tu se pravi brana i dolazi do izlivanja. Znači, mnogo manje kiše od onih koje su bile mogu da nam naprave taj problem. Ali to je nešto što mora izvjesno vreme da prođe, da se ljudi navikne, da se promeni malo svest ljudi. Ja se iskreno nadam da će se to desiti. Hajde da shvatimo tu naše, to mesto gde živimo kao jednu proširenu dnevnu sobu. Tako je. Pa, jedino tako i može. To je jedino rešenje. Pa ne bacate valjda pepeljeru na sve tepiha svog. Komunalna inspekcija, što kaže gospođa, svakodnevno ide nenajavljeno. Ali jednostavno mi ne možemo imati po jednog komunalnog inspektora na svakom ćošku. To ni jedna država ne bi mogla platiti. Nego nam se ponovo javlja, naravno. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Cvjetićanin Božana. Miljakovac 3. Da. Interesuje me kada će se produžiti autobus 48. Dobro, to ima li šanse praktične, ne teorijske, i da li će se spojiti Miljakovac 3 sa Banjicom? Puno hvala, puno pozdrava. Hvala vam, draga komšinica, Tomi komšinica. Da. Miljakovac 3 takođe, i to pitanje ste, kao da ste mi pročitali ovde, kao da je na display ovde pa piše. Jeste, velik je problem gore. Veliki problem, slažem se. Samo ja nudim jedno među rješenje, to je verovatno gospođa misli. Tamo ima, ne mogu da prođu velike autobusi, poput 48, ali može neki malo manji, da tako kažem, prolaze. Evo, ajmo da čujemo. Kakva je situacija? Znači, naselje je napravljeno... Kako je napravljeno? Divlje naselje, jel? Da bi autobus gradskog saobraćaja prošao kroz neku ulicu, postoje standardi. Ja sad, nemojte me držati za reč, mislim da je to 7 metara, možda više, možda manje, nije sigurno. Znači, postoji standard za širinu ulice, da bi, to je, mislim, ne treba biti neki ekspert, svima je jasno, dva autobusa moraju da se mimoiđu u ulici, ne možemo pustiti gradski saobraćaj kroz ulicu koja je uža od širine dva autobusa. I tu su problem neke 4 kuće, koliko znam, koje treba se pomeriti. 4 ili 5 kuća koje ne žele da deo svog dvorišta koje su ogradili ustupe za proširenje ulice. I to je, došli smo u situaciju da smo u pat poziciji. Postoje ideje za te minibuseve, ali gradsko saobraćajno preduzeće, koliko ja sad znam, ne raspolaže minibusevima. To su neki isto minibusevi, to su oni manji autobusi, kao poput onog što... Iste su oni širine. Molim? Iste su širine, i manji, i zglobni, i ovi ne zglobni, nego imaju baš neke manje. Ja ću to, evo, ja uzimam na sebe, draga komšinice, stanovnici Miljakovca 3, napravit ćemo jednu, ajde da kažem, molbu
nećemo pisati kako mi nudimo rešenje u ovoj prelaznoj fazi dok se ovo sve ne ispomera, a dotle da deca preko zime pogotovo mogu da... Moram da priznam da otkad sam ovih meseci nešto dana predsednik opštine nisam se stigao tim problemom da se bavim, jer jednostavno nasledio sam prethodnog predsednika, nastavio neke projekte koje on započeo, on je već započeo rešavanje tog problema, ali jednostavno sad su bila goruća pitanja, izašli smo iz poplava, izašli smo iz te katastrofe, pokušavamo da sa onom malo novca rešimo neke osnovne probleme građana. Slažem se da je to veliki problem, veliko je naselje, može da se kaže i elitno naselje u Rakovici, a imamo problem tu i kanalizacije. Tu ste obećali brzo rešenje. Znači, što se kanalizacije tiče, radimo na tome, međutim, ne mogu da obećam da će u ovoj godini to taj problem. Javljate se na 2650485, dakle, javljate se. I vi se javljate, ja kažem, halo, dobar dan, izvolite. Znam ovog gledalca, on se povremeno javio. Ovo je sad bip. Šalim se, naravno. Javite se 2650485. Ja predlažem sada da vidimo šta se stižete i šta se postižete. Rakovica je mnogo humanitarnih akcija napravila, pogotovo kada su kancelarije za mlade. Oni tu zaista su onako, što kažu, nosioci. Momci, devojke su izvanredni. Tako je. Oni tu sve organizuju. Milion nekih akcija. Da se ne prisjećamo sad svih. Ali ovo posljednje što je aktualno, to je bila akcija upravo vezana za poplavljene. Akcija, ja se izvinjam, sada ću vas podsjetiti jedno malo iznenađenje. Niste meni videli, klarni ste da me niste videli kad sam bio u toj sali, bio je mrak. Samo trenutak, sačekajte sekund, samo da ja kažem ovo. Dakle, to ćemo pogledati odmah posle ovog uključenja, da kažem da je to jedna koncert ozbiljne muzike ili umetničke muzike. Tu je bilo doniranje koliko ko može i ja se sad zahvaljujem svima. Umetnici su besplatno nastupili. Tako je. Kulturni centar je dao prostor i infrastrukturu, da kažemo. Pogledat ćemo taj prilog, jer to mi je strašno važno, zato što je to jedna od načina kako to može i kako to Rakovica ume da radi. A sada čujemo ko se javlja. Halo? Halo? Izvolite, gospođo. Dobar dan. Dobar dan. Ja se prvi put javljam, pozdravljam vas i naše gosta. A htjela bih da pitam, s obzirom da gospodin kaže da je od skoro predsjednik opštine Rakovica, ja sam par godina stanovnik ove opštine. Opštine, da. Da, stanem tu na Petlovom brdu. Znate da postoji dom zdravlja na Labudovom brdu. Tako je. I da je on u jako lošem stanju. Tako je. E sad, mene interesuje, s obzirom da je bilo priče da će se nešto napraviti ovaj dom zdravlja, koliko mi se čini u Oplenačkoj, da li uopšte znate kad će biti, da li će biti, šta će biti? Sad ću vam sve odgovoriti. Evo, sad ćemo da čujemo. Hvala. Pravo pitanje. Znači ovako, prostor za dom zdravlja je odavno opredeljen. To je tamo, gospođa zna, pošto stanuje na Petlovom brdu, kod Maksija i crkve na Labudovom brdu, to će vam biti jasno, onaj prazan plac iza. Međutim, problem je što je taj plac koji je urbanistički opredeljen za dom zdravlja, uzurpiran divljom gradnjom koja je od 2000. do 2012. cvetala na našoj opštini i sad imamo problem. Međutim, gde ima problema, ima i rešenja. Bravo, bravo. Dakle, to drago mi je da mogu da kažem da smo na dobrom putu da rešimo problem. Znači, uspeo sam da sa strukturama vlasti u Beogradu dogovorim rešenje, da u gradskom sekretarijatu za urbanizam dogovorimo, znači da taj plac urbanistički se podeli i da ovaj deo gde su ti objekti izgrađeni ostane odvojen, znači da se preparcijalizacija izvrši, već kako se to zove, što znači ovo odvaja, ostaje plac prazan za dom zdravlja i Bože zdravlja sledeće godine, negde sredinom sledeće godine valjda ćemo krenuti Bože zdravlja, bit će doma zdravlja. A ovaj plac urbanizam dalje nek rešavaju, nek finansiraju ljudi koji su gradili te bespravne objekte. A mi ćemo za građane, znači to je prioritet, znači to je opšti interes i to mora da se rešava. Nije zgodno srušiti, znači to su sagrađene četvorospratnice. Ljudi došli i kupili stanove, nisu to bogati ljudi koji su kupovali te stanove. Rušiti to bi bilo
katastrofa. Tačno tako. Predlažem da sad pogledamo taj prilog broj 7 za režiju, da pogledamo kako je to izgledalo jedna od tih humanitarnih, ali vrlo, vrlo specifično, vrlo specifično. Tih akcija i ja sam eto, vrlo namjerno izabrao bilo je mnogo, da ne pričamo sada, da se ne postićemo sve, i onih humanitarnih žurki takozvanih, gde su kupljene pare sportskih događaja, koncerata tako je, sve, to je sve organizovano na teritoriju opštine Rakovica i sve pohvale u tom smislu. Neke su čak inicirane, oko ove male koje nažalost nije preživjela, ali kažem, toga je bilo puno. Ja sam izabrao ovo da pokažemo da je takvih koncerata bilo neočekivano možda za to. Neko će kazati Rakovica radničko naselje, pa šta? Puna sala i u ovom smislu. Dobro, dobro, mogla je da bude malo punija, ali je zadovoljan sam, znači da kažemo dve trećine sale je bila puna, jedna od akcija. Znači, organizovana je tako da su, već počeo sam pričati, znači umetnici su besplatno, kao i uvek kada je humanitarno, pa naravno, se angažovali. Centar za kulturu nam je obezbedio prostor u kome smo to. Ulaz je bio slobodan, ali je bilo doniranje, to smo videli na početku, kutija za humanitarnu pomoć. Znači, ljudi su dali u skladu sa svojim mogućnostima i sa svojom potrebom, koliko je ko mogao. I to je tako, ja ne mogu sad da vam kažem tačno koliko je to. Pa nije ni važno, bitno je da je milion ovakvih akcija. Ali malo po malo skupi se, može nekom da se pomogne. Halo, dobar dan. Dan. Dobar dan. Htela sam da vas pozdravim i da vas pitam predsednika za stanovnike. Odakle ste, s kog ste dela vi Rakovice, ako je to Rakovice? Vidikovac. Sa Vidikovca, evo? Da. Izvolite. A samo sam htjela da pitam za stanovnike Patrijarha Dimitrija 59. Kuće, one što su poplavljene, malte ne uništene, da li ima neke šanse nešto da se uradi sa njima? Oni ljudi stanuju kod nekih svojih rođaka, već više ti rođaci ne mogu da ih drže, pa šta da rade ljudi? Znam. Ne znam da li ste gledali, juče je gospodin Blagojević bio gost na RTS-u, bilo je reči oko toga. Znači, evo, u ovom trenutku sprema, zaseda komisija. Ja sam došao da gostujem u emisiji kad je krenuo sastanak. Znači, očekujemo... Patrijarha Dimitrija. Nije samo Patrijarha Dimitrija. Ne, u Rakovici je bilo 349 domaćinstava poplavljenih. Znači, nije... I za sve moramo da... Šteta je popisana, kategorizacija je izvršena, sve je to dostavljeno. Šta kaže Marko Blagojević? Pa evo, sad očekuje se, znači dostavit će nam obrazac na osnovu kog ćemo mi pisati ta rešenja. Još ne znamo kolika će sredstva biti opredeljena za Rakovicu. Mi smo se dogovorili da na osnovu onoga što, ne znam uopšte ni kako će biti, da li će oni odgovarati pojedinačno, znači po domaćinstvu, ili će ukupnu sumu koje procenjene štete
nadoknaditi ili će možda deo te sume biti na raspolaganju opštini pa da opština podeli. Pa evo slušaj gospođa, vjerojatno nije sama kad pitala za to sve. Evo kažem, trenutno zaseda ta komisija, očekujemo da u toku dana dobijemo taj način, danas i sutra trebalo bi da dobijemo te način raspodele i da se već se spremamo za to. Ako bude ukupna suma novca koju dobijemo od te komisije onolika koliko je procenjena šteta, onda će biti lako. Znači, koliko je kome šteta, toliko se... Ako bude nešto niža, onda ćemo napraviti proporciju. Tako da, ali kažem, pripremili smo, od jutros je to krenulo, zato što očekujemo da u toku današnjeg i sutrašnjeg dana dobijemo. Sad dobro, imamo Lastu pored telefona. Halo, dobar dan, izvolite, kakav izvršte danas? Dobar dan. Danas Lasta sa 557 vozila planira da obavi 6067 polazaka. Do ovog trenutka nije bilo zastoja kašnjena. Za danas nisu predviđeni bis polazci. Što se sezonskih linija, Lasta je pripremila više vrsta popusta za kupljene karte u Lastinim agencijama. Agencije Laste su Lastina, autobuska stanica, Savski trg broj 1 i Balkanski 35-39. Razgledanje grada u julu i avgustu otvorenim autobusama je u 10 časova, 18 časova i 20 časova. Polazak je sa trga Nikole Pašića. Sezonske linije za Banje i planine su Soko Banja 10 i 15, Banja Koviljača 5 i 45, Banja Vrujci 8 i 15, za Zlatibor sa dva polaska u 8.00 i 10 i 45. Što se morskih linija tiče, svi polasci ka Herceg Novom, Ulcinu, Kotoru, Sutomoru, Baru ima mesta. Za sve dodatne informacije o polascima, dolascima na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. U ime dežurne ekipe Infocentra svim vašim gledacima želimo prijatan putnicima sretan put. Toliko za ovo uključenje. Srdačan pozdrav. Dragi moji prijatelji, hvala vam na ovo. Ovo je izvešte. Ovo ja zovem izvešte. Koncizno, kratko sažeto. Jasno. I sve informacije koje su potrebne smo dobili. Jedno koje ja čujem ove morske, kad mi neko pomene more, gospodine Kociću, već se vidim, ali to vidjet ćemo da li ćemo i kako ćemo. O tom potom da znate. Pa dobro, evo, se slažete da sad pogledamo nešto što je vama blisko i tekako blisko, a to je izveštaj o vremenu koje su naši ovaj, su pripremili, ali uvijek uz konsultaciju sa bivšim vašim. Dobro, sa Republički hidrometeorološki zavod Srbije, snabdeo podacima da vidimo koga sada, jedno od naših koleginica. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji danas oblačno i svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U nekim delovima naše zemlje, prema najavama meteorologa, može doći i do nepogoda sa obilnijim padavinama, gradom i jakim vetrom. Duvaće slabi i umeren vetar promenljivog pravca. Najniža temperatura biće od 16 do 21, a najviše od 24 do 29 stepeni. Meteorolozi upozoravaju da će utorak i sredu ponegde biti nepogoda sa obilnijim padavinama, gradom i jakim vetrom. U Beogradu promenljivo oblačno i svežije, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najniža temperatura oko 20, a najviša dnevna oko 27 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može nepovoljno uticati na većinu hroničnih bolesnika, a naročito na asmatičare i osobe sa psihičkim tegobama. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja i razdražljivost. Mi se dogovaramo, naravno, pošto smo u programu, gospodine Kotiću, i sada nameće se meni jedna tema. Pričali smo o tim humanitarnim akcijama, međutim, Rakovica, pogotovo u tih posljednjih par godina, je znatno podržala sport u Rakovici, a sport u Rakovici se dobro i lepo odužio. Pogotovo ovaj naš judo klub, bivši rekord sadašnje Rakovice. Izvanredne rezultate. Je tako? Izvanredne rezultate, obzirom na uslove u kojima treniraju i na finansijske sredstva. A tu ima jedna ideja. Kojima raspolažu, oni ljudi imaju prvake, svetske, evropske, ljude koji ispunjavaju olimpijske norme. To judo nije sport koji je toliko atraktivan i poznat. Kako im pomoći sa toliko malim fondom? Odnosno, tu postoji jedna ideja oko pravljanja hale. Hrama, pardon. Sport. To ćete reći sada u izveštaju koji sledi, ali da čujem sada ovako, što kažu sada uživo u studiju. Kakvi su vam planovi?
Pa pazite ovako, opština Rakovica kao gradska opština se trudi da kao što za školstvo, za kulturu, tako i za sport odvajamo izvesna sredstva kako bismo pomogli te neke klubove, pogotovo za školski sport, kako za školski sport, tako i za vrhunski sport, jer ideja je da tog vrhunskog sporta nema bez podmlatka. Znači da probamo da ispratimo koliko možemo te, i onda u skladu sa raspoloženim sredstvima da probamo da im pomognemo. Nikad gradska opština ne može da njima obezbedi sva sredstva za njihovo delovanje. To je praktično nemoguće. Hvala Bogu, na opštini ima dosta sportskih klubova. Ima. Tako da je sport raširen i masovan u Rakovici, kažemo, tog osnovnog dečijeg sporta, školskog sporta do vrhunskih sportista, i hvala Bogu da je tako, a mi gledamo koliko možemo da pripomognemo finansijski ili na bilo koji drugi način. Sa gospodinom Milosavom Miličkovićem, koji se u svoje vreme, dok je bio predsjednik pre vas, opština Rakovica, mnogo je učinjeno u tom smislu. Vi ste to, da kažem, tu neku inicijativu nasledili, ali vidim da ste hrabro krenuli dalje tim putem. Predlažem da pogledamo taj prilog. Bila je to poseta upravo ovom klubu. Tako je, to je baš vreme kad se, kako bi se reklo, preuzimanje funkcije, i onda smo obilazili razne, pa smo i judo klubu. Naša režija je namestila taj prilog, pa predlažem da pogledamo. Da moraju opremu da vam sada bezbedne za kukulje, nema i Štefana, nađe ti opremu, nema i Štefana. Ono što sigurno mogu da vam kažem, to je da ćemo se truditi da onako malo koliko smo vam pomagali, da ćemo toliko malo nastaviti, najmanje toliko nastaviti da vam pomažemo. Podrška naša nije sporna, verbalna, ali mislim da vi zaslužujete kao šampioni daleko više. Naravno, upoznat sam i sa novim rezultatima koje nam je Kukolj i Jurišić obradovali, su nas i svi ostali. I siguran sam da ćemo nastaviti, što se tiče našeg judo kluba Rakovica, da pomažemo. Red je, ja nešto da kažem, pa ja sam od skoro predsednik opštine Rakovica i pravo da vam kažem, nisam znao da u Rakovici imamo ovako kvalitetan klub u nekom sportu. Zadivljen sa vašim rezultatima u odnosu na uslove u kojima radite, i ono što mogu da obećam, da ćemo napraviti jedan kontinuitet, da će opština Rakovica pomagati judo klub Rakovica maksimalno koliko je to u našoj mogućnosti. Ja sam već preduzeo neke korake kako bismo obezbedili sredstva za pomoć u opštem sporta na teritoriji Rakovice, jer je jedan od prioriteta vlasti gradske opštine Rakovica razvoj sporta, kulture i obrazovanja mladih ljudi. Sport je nešto što mlade ljude odvaja od ulice, usmerava ih u ispravnom smeru, i mislim da je to budućnost naša, tako da koliko god smo u mogućnosti pomoći ćemo. Ova ideja sa izgradnjom hrama borilačkih veština mislim da je izvanredna. Kao predsednik opštine podržat ću je maksimalno i trudit ću se što god mogu da uradim da tu ideju i realizuje. Hvala vam još jednom. Dakle, žestoki momci, tu šale nema. Izvanredni sportisti. Vrhunske rezultate. Idemo ka sad nekom... Prvaci države, višegodišnji, izvanredni rezultat. I treba im pomoći koliko gotovo opština može. Evo, pala su tu zaista, ali obećanje u okviru onoga koliko se može. Ideja je izvanredna.
prostor prostoji baš taj. Diva tako prostor. Da videćemo ako možemo šta možemo da uradimo. Ja ne volim sad da obećam, više volim da ne uradim više nego što obećam. To se trudim tako, to sam princip uveo. E sad ovako moramo da napravimo jedan plan rada. Idemo da vidimo prilog Automoto Saveza Srbije, kako je stanje na putevima, to je jako važno, koliko se čeka na tim graničnim prelazima i to su informacije koje su strašno važne. Vraćamo se u studio da bismo se nekako na par rečenica posvetili budućnosti Rakovice, preorientaciji sa jednog industrijske zone u jednu turističku zonu. Da, to je jedna vizija i idemo u tom pravcu. Ajmo da pogledamo mi prvo ovo izvještaj pa se vraćamo tu i možda da završimo celo ovo naše današnje druženje onim kadrovima Rakovičkog karnevala koji je baš ovako optimistički. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prema najavama meteorologa, danas će vozače pratiti mogući pljuskovi i mestimično mokri kolovozi. Ovakve vremenske prilike donose česte odrone zemlje i kamena, pa zato savjetujemo vozače da smanje brzinu i da drže veće odstojanje između vozila. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, usporena vožnja i semaforska regulacija saobraćaja očekuje vozače na mostu preko kanala koji se nalazi na putu 1. B reda neposredno pre mosta na Dunavu iz pravca Kovina ka Smederevu. Deonica koridora 10 koja od Niša preko Leskovca i Vranja vodi do graničnog prelaza sa Makedonijom jedna je od najopterećenijih u letnjem periodu. Zbog aktuelnih radova saobraćaj je usporen između Male Kopašnice i Grdelice gde je brzina ograničena na 30 ka Leskovcu i na 40 km po času ka Vranju. Na istom autoputu danas počinju radovi u zoni petlje Grdelice. Vozače savjetujemo da obrate pažnju na postavljenu saobraćajnu signalizaciju. Danas neće biti obustave saobraćaja na koridoru 10 između Niša i Pirota u zoni Čiflika. Na graničnim prelazima saobraćaja je trenutno umerenog intenziteta gde su zadržavanja za putnička vozila od 20 do 30 minuta, a na naplatnim rampama nema dužih zadržavanja. Prema podacima koje smo dobili od Uprave saobraćajne policije, prethodnog dana na putevima u Srbiji evidentirano je 96 saobraćajnih nezgoda, pri čemu je 35 osoba teže i lakše povređeno. A ukoliko na godišnji odmor putujete sopstvenim vozilom, pored obavezne dodatne opreme koja je potrebna u našoj zemlji, za put u Grčku i Bugarsku potreban vam je i protivpožarni aparat. Ukoliko vaše vozilo kao pogonsko gorivo koristi tečni naftni gaz, protivpožarni aparat je obavezan za Makedoniju, Bosnu i Hercegovinu. Ove i sve ostale vrlo korisne informacije možete naći na našem sajtu amss.org.rs ili kontaktirajte naš operativni centar na broj 1987. Svim vozačima želimo srećan put. Znamo svi Rakovica, kad se kaže Rakovica, onda je znak jednakosti, pa se kaže industrijsko radničko naselje. To je nekada bilo. Nekada međutim, sada se stvari bitno menjaju, gospodine Kociću, u konsumu. Nekada je Rakovica bila industrijski centar. Zapošljavala je više desetina hiljada radnika, vrlo stručnih radnika, najviše u mašinskoj industriji. Sada je Rakovica leglo nezaposlenosti. Nažalost. To je jedan ozbiljan problem koji ćemo pokušati da rešimo kroz otvaranje novih radnih mesta nam je gorući problem. Dobre, i to je glavna ideja da probamo od Rakovice, koja je nekad bila industrijska zona, da kažemo, da probamo da napravimo turističku Rakovicu. Znači imamo ideje da se ta industrija, pre svega mala srednja preduzeća, lociraju duž obilaznice, a da ovaj deo Rakovice počev od podnožjavale, da imamo Resničko jezero, Miljakovačke šume, imamo Košutnjak, sadržaje koje se nalaze između, da ih oplemenimo i da probamo da napravimo turističku jednu oazu u okviru grada Beograda. A i Srbije? A i Srbije, dobro. Da ne idemo. Pa idemo, zato što, evo zašto. Ajde mi da probamo prvo u okviru naše Rakovice, pa da se širimo na Beograd. A da, Srbija je, ali Rakovica je veliki zalogaj za sve. I karnevalski centar, ako to tako može se kaže, kad je Srbija u pitanju, ne samo kad je Beograd u pitanju. Pa dobro, po Srbiji ima dosta gradova u kojima se organizuje karneval. Rakovica je gradska opština jedina u Beogradu koja ima svoj karneval, na suvom, da kažemo, postoji karneval na vodama, da. Jedan, ali ovo prvi pravi karneval,
Ove godine smo već imali drugi karneval, sledeće godine ćemo imati, hvala Bogu, treći. Daj Bože, tako je. Drugi je bio bolji, mogu da se pohvalim da smo već posle prvog karnevala primljeni u Evropsku federaciju karnevalskih gradova bez ikakvih problema. Sve kriterijume smo već na prvom ispunili, drugi karneval je... Evo, kreće karneval, polako, gospodine Kostiću... Kaš... ...postigao još bolje rezultate, naša ideja da karneval širimo, popravljamo, da uđemo u red vrhunskih karnevala, bar na teritoriji naše zemlje, a to je jedan vid privlačenja turista. Tačno, znači, tako. Ja vam želim, naravno, i kao stanovnik Rakovice, i osjećam se, ja taj lokal patriota u meni se budi uvek kad pričam o tome, ne štedim se u tom smislu, svi dajemo koliko možemo i to je najvažnije. Hvala Bogu. Uz ove kadrove, uz ove optimističke kadrove ovogodišnjeg karnevala, ja vas pozdravljam, želim vam, ajde da kažem, lep odmor, ako to ikako moguće, pa, dobro, pa da se uskoro družimo ponovno. Hvala vam puno. Hvala vam. A sada malo uživanje.